Sa dolaskom proleća tezge na velikoj pijaci vrve od zeleniša. Bogata je ponuda zelene salate, čija se cena kreće od 30 do 50 dinara, spanaća koji košta od 100 do 120 dinara, dok za zelen treba izdvojiti 150 dinara za kilogram. Cena i crnog i belog luka je između 30 i 40 dinara, koliko je potrebno izdvojiti i za kilogram krompira. Bogata je ponuda i rotkvica, za koje je neophodno izdvojiti od 30 do 40 dinara. Cena brokolije je 280 dinara za kilogram, a karfiola 250. Nešto je više cena šargarepe i iznosi 100 dinara. Kupila sam spanać, kupila sam crni luk, mladi crni luk. Kako komentarišete cene? Solidne su. Idu sve niže i niže, solidne su i zadovoljna sam s ovim momkom, redovno kod njega kupujem, tako da je to to. Da li ćete se možda pripremati i za uskršnje praznike? Hoćemo, naravno, kao i svake godine. Nisu baš jeftine cene, da vam kažem. Paradajz i krastac su 220 i tako još idemo malo dalje da pazarimo šta nam još treba. U pijac pazarim sad momentalno ren, uzela sam farbu za jaje i hoću da uzmem oras. Jabuke su aktualne preko cele godine, a cena im se kreće od 40 do 70 dinara za kilogram. Proizvođači ističu da prodajom nisu zadovoljni. Spanać je 50 dinara pola kilograma, mladi luk se kreće od 25 do 40 i rotkvice su 40 dinara. Kako ide prodaja? Dosta loše. Narod nema novca i to je oskudica i dosta loša prodaja. U odnosu na ranije godine, mnogo loši. Prodajemo salatu i španać od svežeg povrća, očekujemo kelerabu. Koje su cene? Cene je 40 i 50 za salatu, a španać je 120 dinara kilogram. Kako ste zadovoljni prodajom za sad? Pa nisam zadovoljna prodajom, malo je cveta. Zelena salata 50 dinara, rotkvice 40 dinara, mladi luk 40 dinara. Subotom je malo bolja prodaja, ovim danima je slabije malo i kupovna moć je baš loša, nije nešto baš. Šta biste rekli, se isplati uopšte trgovina? Nema tu uopšte neke baš isplate, ali koliko je, to je bilo cena i pre 5 godina, a sad koliko je puta šta otišlo, tako da tu nema neke baš matematike. Na pijaci se već mogu naći i farbe za jaja, kao i slatkiši sa uskršnjim motivima. Uoči ovog praznika nešto je veća potražnja za jajima, a cena im se kreće od 10 do čak 20 dinara po komadu. Može se očekivati i podizanje cena neposredno pred praznik. Cena jajeta kreće znači od 11, 12, 13, 14, znači zavisno se od klasi. Zadovoljan jesam, mada ide malo, nije baš kako treba, ali na odnos ovih drugih godina, ali dobro je. Dobro je. Idu uskršnji praznici, da li ćete dizati cenu? Ne. Cena neće ići sigurno gore, e sad prepostavljam možda će da je zavisnosti od količine zalihe, da ako ima zalihe, znači možda će ići cena neki dinar dolje, ali prepostavljam da će ostati ista ovako. Proizvođačka cena jednog jajeta kreće se od 7 do 10 dinara. U našoj zemlji je smanjen uvoz jaja za 68%, ali je izvoz pojačan čak 6 puta. Zanimljiv je podatak da se u Srbiji pojede oko 190 jaja po osobi i taj broj je u konstantnom opadanju.